sada dobro večer, više nema nikakvih planova, nemamo nikakvu više, ja mislim, organizaciju. Svakat čast. Ja, dođi vamo, Kare, sine. Kare, Sovčina je sa nama, mi ovako neposredno na fejsu. Kare, nećemo te mnogo tu do mikrofona maltretirati, dođi, samo malo. Moguće smo pobedili. Iskreno, nisam ni ja svjestan šta smo uradili. Mislim da, jel, odakle smo krenuli, ne bi ni mogao zamisliti da ćemo biti danas tu. I eto, tu sam od početka i mislim da je ovo jedan velik dan za Mostar, za bosanski fudbal, jel, prije svega, i da je ova jedna prava priča napokon počela da kupi plodove tog grada koji se evo već dugi niz godina, jel, gradi. I eto, sve su to momci iz okolnih mjesta, iz malih mjesta, Bosne, iz Hercegovine. Sve to, maki, u prenosu rekao, ne bi tako da nema šta reći, mi smo bili mali, ali sad smo izgleda veliki. Kare, molim te, nisu igrali Radovac i Zvonić, krenuli ste od prvog minuta jako. Praktično, Ajk imao 3-4 šanse na utakmici, isto koji mi, brzo izjednačenje. Igrali ste tako dobro, tako borbeno, zaista Trnovac je sa vama kao kondicionalni trener, ja sam ga pohvalio u prenosu, bili ste baš zmajevi. Vama sada to više priliči. Iskreno, eto, prije 3-4 dana smo imali utakmicu, eto, dosta nas je igralo, jeli. Međutim, kad dođete na ovu atmosferu i ovaj broj ljudi, sve, jel, to vas nosi, vi ne osjećate noge, one same idu, jeli. Neka jača sila iz vas kreće, tako da mogli ste vidjeti tu, da ostavili smo srce na terenu i na kraju ipak nagradili nas je, možda su imali par dobrih kvalitetnih šansi, međutim, Bog imali je bio... Imali smo i mi Georgijević, Krčašov, udarac. Ali Bog nas je sačuvao, ko što njih nije i tako, drago. Evo, Slaviša Bogdanović je protiv Iraca i večeras brani kad treba. Jesa, naravno, Slaviša nam je dosta tu i pomaže. Kare, ja sam u prenosu rekao da ti možda ode, sine, do Tokija koliko trčiš, da sa tukom se takmičiš, ali neka. Reci mi samo, Ajek, ono što ste pričali za kraj. Dobri su, jaki su, Sarifard je opasan, Mantalos je opasan, Garcia, ali vi ste rekli nisu vanzemaljci, idemo za Veloš. Pa eto, pokazali smo da smo mi ipak opasni, sada ćemo se truti da, jel, smirimo se da nas ovo ne ponese, ipak idemo u Argentinu i mislim da ćemo opet probati da damo, mislim, nećemo probati, da ćemo srce na terenu i onda šta bude. Hvala, Karice. Hvala vama. Sve najbolje.